vaša lepa i predavanja u smislu razgovori i ove naše šetnje služe između ostalog i do plemene našu dušu. A postoji još načina da se oplemene duša. Muzika je recimo jedan od tih. Zato mi u crkvi pevamo stalno. Kada čovjek hoće da iskaže svoju molitvu prema Bogu, svoju ljubav prema Bogu, nekako reči postaju tu tihe, postaju malo gluve. Ako reč može da bude gluva, onda je to. I onda čovjek počinje da peva. I to su pesme koje dolaze iz dubine duše, to su najlepše kompozicije ikada snimljene. Zato mi pevamo čak i na opelu. Pevamo, radujemo se kad neko umre, kad neko se venča, krštava, a onda kada umre, opet kroz pesmu iskazujemo žalost, svoju tugu i tako, to je uvek tu. Neko do duše i peva kad neko umre, ima i toga. Recimo tašta kad umre onda čovjek. Dođe, kaže, umrla mi tašta, rekao, pa da častiš. Tu je sa nama jedan, ovdje je sa nama Stefan Lazarević. Znate li ko je Stefan Lazarević? Pesnik. Da, Stefan Lazarević, naš despot, je li tako? Da, ali imamo još jednog Stefana Lazarevića, moj učenik u poljoprivrednoj školi bivši. Izuzetan pesnik, već nekoliko knjiga napisao. Neću da ga predstavljam, malo ispada glupo sad, to ja sad o njemu pričam, on je jako obražen mnogo, sad će da se obrazi. Inače, pesnik je, ja mu kažem, pesnik iz fotelje. Pisao je mnoge pesme i o celome svetu, a nije ga proputovao. Ja sam rekao, pa ne može tako. Nemoj da mi pričaš nešto što ni sam nisi video i sve to. I tako on meni kaže, rekao, pa znaš, Soče, eto, nakon toga našeg razgovora stiže njemu da ide na brod. E, rekao, da iš na brod. Ja ti blagoslovim i mora da iš na brod sad. I u njegovi poskakali, pa da ćeš dete, pa da ne vidi na brod, pa na okean, pa nego šta nego da iš na okean. Gde ćeš bolje da vidiš i da spoznaš Boga ako ne ode na okean. I tako je noću proputovo svet, bio tamo malo i... Gde si Stefano sve bio? Pomaže Bog svima. Dobro, to smo ustanovili. Bio sam u Americi, bio sam na Bahame, video u Kanadu. Na Bahame. Ja ga posle, ja nisam bio. Uglavnom, danas nam je ovde i posle on kaže, hoće opet ide, pa stanem, nećeš da ideš. Ima tako monasi kad krenu da lutaju, pa ne znaju da stanu. Tako da nam sad radi u poljoprivrednoj školi u Svilajncu, jedan nam je tamo zaista najvoljenih u Svilajncu od strane javnosti, a se bavi pesmom. Nešto što oplemenjuje svako ljudsko biće, nešto što je onako romantično i tako dalje. Uglavnom ima Stefan neke pesme ovdje malo za nas, pa bi mogao malo da nam izrecite, a? Može. Ajde. Ja sam neke pesme i napisao, čak su vrnauke kod oca Predraga i tako zaista i počeo da budem pesnik, jer sam tim časovima zaista i upoznao Boga i suštinu našeg pravoslava. Jedna pesma koja je baš iz tog perioda, koja se zove Rekao si. Rekao si. Bogolikom dušom, darovanom svima, sijaš se kroz osmeh dece nevine. Rekao si, čedo, spasenje za sve ima, samo budi čist, drž se istine. Projavljuj svetu svetlo što ti dajem, delima i rečju objašnjavaj časno. U mraku nevere obasijaj sjajem, pobedničku pesmu pojite mi glasno. Rekao si još da upamtim dobro, verom hodi, a ne znanjem svojim, put ka meni osvaja se borbom, muke svoje s ljubavlju prebrodi. Uz tebe ću, čedo, biti u večnosti, kao što i danas na tebe ja motrim. Pronađi me u nevolji, ka radosti ja ću da te vodim. Pohitaj ka meni, srce me potraži, zaklon ću ti biti viši od planine. Samo ako želiš, ja ću da te snažim, spasit će te moje izgovoreno ime. Prava vera, ona pročišćava. Ka meni vaše duše grešne vodi, evo ti krst, da na uskrsenje te seća. Greha se, čedo, svojih oslobodi. Slavu.
sad čovjek da kaže ovako, to je, ja mislim da je sve rečeno u toj pesmi. Je tako, Stefan? Bog je rekao svima nama koji je zapravo naš put i kako trebamo da koračamo. S tim što mi ponekad lutamo i budemo te naši fotelji kao ti neki pospani ratnici, ali u pravom trenutku svi se budimo i hitamo mu i u zagrljaj i po njegove noge i po njegov oprost. Što je zapravo ta neka svija naših života. Tako da, slava Bogu za sve. Slava Bogu. Slava Bogu. To sad kad si rekao ne, tako da, dobro da zaspe, to me podsjeti na molitvu kada je Isus bio u vrtu i apostoli bili oko njega i njegova posljednja molitva kada se molio Bogu Ocu pre nego što će da dođu vojnici da ga uhvate, da ga razapnu. I on se okrene i vidi apostoli spavaju. I oni budi, budite se, sin čoveči, samo što nije uzet, a vi spavate. I oni se probudu, prenese ovako i krenu da se mole s njim i opet zaspu. Sve dok nije došla vojska po Hrista, evo onda se, ali kaže Gospod, duh je vodara, telo je slabo. Tako da, eto, mi baš da ceo život tako idemo malo i spavamo i budimo se. Ja se nadam da smo dosta spavali. Brate, i mečka bi se naspavala do sada. Srpski narod, vreme je da ustane. Vreme je da krene prema Bogu. Dosta je bilo slika ljudi na zidovima. Ja mislim da je to bilo i previše. Neka malo sačekaj sa tim. Posle. Malo posle, pa ne mora, odmah sad. Jedna ikona treba da stoji na zidu i to je to. Ikona Boga, ikona Vaskrsenja. I to treba da nam bude zalog večnog života. Ljudi koji dolaze da vladaju u ovome svetu, da budu moćni, rade zato što im to Bog tako dozvoli. Ali što kaže Danilo Lazović u onoj svojoj pesmi, da molim ti se i za ljude koji su na vlasti jer su u opasnosti da postanu nasilnici. Vlast menja čoveka. Kao ona priča što sam vam pričao o onome čoveku što je sliko Hrista i Judu. Promeni se čovek. Zato je dobro da je Gospod tu, da je krst tu, da nas prene, da shvatimo da ćemo mreti. Znate, narode, smrt će doći po svakog od nas. Razlika između nas i između njih takvih jeste u tome što kada smrt dođe po nas, mi ćemo raširiti ruke. Nećemo bežati, nećemo se plašiti. Jer ćemo znati da je to kao onaj lift boj koji je došao da nas prevede do Gospoda. To je to. A drugi će da strepe kao što su oni Rockefellerovi, onaj menio, ne znam koliko srca je promenio da bi što duže živeo, celu planetu je imao u svojoj šaci. Opet je umro. Da čovek ne umire, onda bi zlo u čoveku bilo večno. Zamislite da čovek ne umire, da je čovek večan. Onda bi Hitler bio večan. I ljudi poput njega. Ovako dobro. Svakom danu dosta je zla svog. Bude neko vreme pa prođe. Onda idemo dalje. Dođe vreme za nove junake. Naši dedovi su ili se pokazali ili su kukavice ispali. Neko može da kaže, znaš ti ko je moj deda je taj i taj. Ko dobro druže, svaka čast tvom dedi, a ko si ti? Ko si ti? Ili pak eto, tvoj deda je bio izdajica. Pa dobro, to je moj deda, ali nisam to ja. I tako ljudi osuđuju jedne druge, ne znajući ni šta traže. Potrebno nam je, braće i sestre, da damo što možemo od sebe. Kao što sam rekao dole u crkvici, ne znam ja je li to dovoljno, ali ne sedim. Koračam, šetam. Ako bude dobro, dobro. Ako ne, loše nije. Kaže Lana Gutović. Ako je loše, onda dobro. A to može nekom i da koristi. Dobro, imaš i Stefan još neku pesmu za nas? Jedna od Vladike Nikolaja. Može. Uvek spremni za Vladike. Prođe bura i oluja, utiša se grozni vetar, ja se spasog, sav pripijen, uste Hriste kao Petar.
kakvom pesmom i molitvom sada ti blagodarim, jednom više ja te poznah i da umreh, sad ne marim. To je kratko, sad. Mi smo se tamo zagrijali. Tamo smo se zagrijali, bre, ti. Imam jednom svom dedi. Ko je bio moj deda i to. I, ja volim već, eto to kad smo sad spomenuli dedu, ajde, ovaj, i ne moraš da ustaješ, sedi, pa... Moj deda. Moj. Moj deda nikad poznat bio nije, ali je znao šta je obraz, porodica. Imao je nadu što u srcu bije da će poštena mu biti deca. Znao je da pesmom rane leči, ponekad ga sneva baka što sa žarom u njemu ječi dok i nju jednom ne odnese raka. Znao je da pričom život vrati, da savetom dušu greje, znao je on svetu dati trunku raja dok se smeje. Rođen na blagovesti, kad nada srca ljudska blaži, svog i ovaj čovek lepom rečju znao da osnaži. Moj deda nikad poznat bio nije, ali je znao ko je, šta je. U grudima srpska duša viori, Hristos život svima daje. Jednom samo je zaspao. Dan danas on tako sneva, hvala ti Bože što sam kraj njega rastao, što sam ga ponosno zvao deda. Ovu pesmu poklanjam sada jer živeće lik dobrog čoveka. Blago je Gole, to mu je ime, otac i deda, ljudina neka. To je bio moj deda. Svi bi poželili takvom deda. Slavu. Pa dobro. Lepo je, Goco, imati ovaj tako dedu, što on kaže, rasti pored takvog. Ovaj, to je kao kada nejak paradajz raste, a nema pritku, ili ima pritku, pa dostegne u visine gore. A kad nema pritku, onda je po zemlji dole, gde ga i trulež, i korov, i sve može izgaziti, i pregaziti, i sve. Zato deca takva koja imaju takvog dedu, oca, majku, baku, nemaju izgovora sutra pred Bogom zašto je bio loš čovjek. Šta tebe gazilo, sine? Sve si imao, za razliku od onih koji jadne ništa imali nisu, pa su opet nekako isplivali. Opet su nekako došli dok li su došli. Šta je naš patrija Pavle imao? Ništa. I to što je imao, i toga se odrekao i na kraju manastir otišao. I na kraju ga se zdravlje odreklo. Raku mu iskopali. Sveću mu zapalili, tuberkulozu imao, čekali su čas kad će umreti, ali on eto dopuzi do oltara nekako u noći, pa se molio i Boga pomilovao. Ne samo da od takvog malog, nikakvog čoveka koji na početku ništa imao nije, ni uzor nekakav, ni siroče, dato drugome da ga diže. On postade patrijarh srpski. Patrijarh srpski, braći i sestri. E, tako nešto, sad sam počeo jako da pišem pesme. Da, ali jasno. Ovo me zapodeno. Ovaj, ali, tako jeste, pričao sam vam i o Svetom Petru koji je bio ribar, neuk, go, tamo do pola u vodi, u ribi, u smradu. Jednog dana dođe Hristos i kaže, hajde za mnom. Kaže, idi od mene, Gospode, ja sam grešan čovjek. Nisam ja za tebe, vidiš kakav sam ja, sirovina. Ovaj, međutim, vide Bog u njemu nešto što Petar nije video. Onaj Petar, onaj kamen, onaj Petar, ti si spomenuo Petar. Taj Petar, taj kamen na kome počiva temelj, to je ta vera, to je ta borbenost, to je taj duh. Koji u trenutku pada svog. Kada je Hristos, opet se vraćam na vrt i tu molitvu, rekao, spavate, a samo što me nisu odveli, ko tebe dovede, pa ja ću da umrem, Gospode, neću da dam da te uhvate. On kaže, e moj Petar, pre nego što Petar zapeva, ti ćeš me se tri puta odreći. A on, nema toga šanse, nema to ništa, to da vam posla tako nešto da se desi. I kad se desilo, kad je bio svedok velikoga zla, velike
velike ludnice i želje da ubiju Hrista, da ubiju svoje spasenje, da ubiju Mesiju. Onoga koji nije ništa radio, braći i sestre, dolečio, otvario oči, vaskrsao, propovedao da vole jedne druge. Zar takav čovjek može da sve smeta ovome svetu? Zašto bi takav čovjek smetao? Kome može da smeta takav čovjek? Kome može da smeta molitva, liturgija? Kome može da smeta ova naša šetnja, beseda? Kome može da smeta pojanje? Samo onome ko to nije. Ko se ne pronalazi u tome. Koga to tišti, koga to jede, koga to onako boli. Oni koji su zavidni, oni koji su gordi, braći i sestre, oni koji su fariseji, oni koji Boga u sebi nemaju, a Boga iz usta ne vade. E, takvima to smeta. Takvi gordljivci ne vole takve kakav je Hristos bio. Danas, na svetog arhangela Gavrila, na liturgiji čitali smo evanđelje po Mateju, gde je Hristos otvorio oči dvojici slepih ljudi i rekao, verujete li vi da ja to mogu da uradim? Verujemo. Neka vam bude po vašoj veri i pomaza ih. Dotače se oči u njihovih i oni progledaš. Onda dovedoše čoveka koji je đavoiman, on isceli. Dovedoše bolesnike, on isceli. Sve i to isceli. A farisej kad su videli tako nešto, ej, sve nemoći ljudske, sve bolesti, on istera, zaista je pokazao, Bože, zaista si Bog. I šta će oni reći? Oni kažu, on to uz pomoć demona izgoni. Uz pomoć demona izgoni demon. Zamislite kako pljuju i dalje na njega i na njegov trud i na sve to. Narod se tada, pa i u prvih 300 godina hrišćanstva, bojao da kaže da je hrišćan. Bili su hrišćani u srcu svome, verovali su se, molili su se, ali su ćutali, u strahu da ne poginu. Samo su retki ginuli i davali život za Hrista. E ti koji su tako davali život za Hrista, njihove freske i ikone su sada na zidu, zidovima manastira, crkava itd. A ovi ostali su ostali da strahuju i da daju ovoliko od sebe, a može da stane puno više. E, ništa drugačije nije ni danas. Ako mislite da se vreme promenilo, isto je vreme. Isti su ljudi, sve je isto ostalo. Isto je strah prisutan. Sve je prisutno danas. Ali samo retki, oni koji su hrabri da kažu da se ne boje, oni koji su hrabri da kažu da su uz Hrista, samo takve Bog će da pogleda. U istom evanđelju danas, pošto je i sećanje na svete oce šestog vaseljenskog sabora, kaže, oče, ne molim ti se za svet, nego za one koje si mi ti dao. Zamislite tu strašnu, strašnu rečenicu. Ne molim ti se za svet, da Gospod kaže da se ne moli za svet. Svet je uvek bio neki sinonim za nešto svoje, za otpadništvo. A njegovi, ko su njegovi? Ko su Hristovi? Oni koji mu priđu. I to nema veze sa nacijom. Da li su to Jevreji, ili su Samarijani, da li su to Srbi, ili su to Hrvati, ili su to Albanci, ili neki drugi, ne. Svaki čovjek na ovoj planeti ima pravo da prizove ima Hristovo i on će biti njegov. Jer mi, niko od nas nije mogao da bira gde će se roditi. Ali i te kako možemo da biramo šta ćemo za života činiti. Ja vam kažem da će mnogi drugi narodi biti ispred nas u redu. A mi ćemo na posljednjima biti Srbi. Jer oni su se rodili u drugom okruženju, u drugoj veri, u drugoj naciji, a verovali su u Hrista. A mi smo se rodili u pravoj veri, u pravoj naciji, među crkvama. Imate crkve na svakih par kilometara. Popova koliko hoćete, svega, opet nam crkve prazne. I kad stanemo pred Boga, šta ćemo reći? Nisi si ne imao izgovore da ne ideš u crkvu. Sve sam ti dao. Sve si imao. Sve.
idite malo u Japan, idite malo u Kinu, idite u Indiju, idite malo po svetu, ljudi Boži. Putujte, vidite, vide, vratit ćete se i shvatit ćete, joj, kuću moja, o Bože moj, šta si mi sve dao, koliko sam ja bogat čovjek, čega sve ja imam, e, koliko ljudi sanja ovo što mi imamo. Koliko ljudi sanja, braće i sestre, da živi život koji mi živimo. A mi hoćemo da živimo nešto što možda i ne postoji. Sad kad bi nam došao neko i rekao, evo, ispunit ću ti šta god ti poželiš, šta bih hteo? Šta bih hteli? Imamo jedne druge. Imamo porodicu, pune kuće. Šta nam treba više? Pa možda garnitura druge boje. Dobro, evo i to ću da ti dam. Hoćeš i sad ideš u crkvu? Pa dobro, neki dan ću da dođem, ću da svratim. Nemamo izgovor da ne krenemo u crkvu, da ne postimo, da se ne pričešćujemo. Ne, nego samo udri, da se jede, da se okreće. I to nam je bitno. A crkve i Boga se setimo samo kad zagusti. I onda, braće i sestre, mnogo je gusto. Nama, Srbima, od kako postojimo, vazda. Za vreme Nemanjića, eto, to se širilo, se vera širila, ljubav se širila. E sad, dedovi su krv za Srbe lili, a tako Petre ide? Ali je ista krv i u mojoj žili. E sad je došlo do toga da vidimo šta ćemo mi, braće i sestre, da branimo i šta ćemo mi da uradimo sa vremenom koje nam je dato od Gospoda. Šta činiti? Vidimo nepravde. Sad kad bi vas pitao šta mislite, šta nije dobro u ovom svijetu? Tu ne, nadovezivali bi se jedan na drugog, sad svi sve znamo. Hoćeš politiku, sad ćemo mi da menjamo i politiku i zemlje i još i teorije koje dođu i ono što nam sledi. Sve bi promenili osim sebe. Sve. I lakše bi nam bilo ceo sve da izvrnemo naopako osim sebe da promenimo. Ja se sećam kad sam bio u školi pa majka kaže uči. Jo, majko moj, gdje da učim sad? Pa gledam da li treba nešto se radi po kući. Pa bi celu kuću sredio od podruma do tavana sam da ne moram da učim. E tako je, takav je čovjek. Sve samo u dušu svoju da ne zagrebeš. Ali ćeš da stojiš na kapi, pa će da vidiš šta komšija radi. Aha, to se tako ne radi. To će komšija ti se vrati. A kad ti nešto napraviš, pa možda Bog nije video, jel? Ne ide to tako. Ajde, da čujemo jednu pesmu. Jednu u Srbiji. Ja pričam, ti će me da to da ja... Tren. Ja sam sudbina zvezdanih besmrtnih osmeha. Uvlačim se pod kožu tankom igrom nade dok se suptilno stapam sa čudesnom pesmom zrikavca. Slučajno i Nadžija, ljubavnik života, zvucima tišine opominjem da se srcem samo jasno vidi. Ćirilicom preskačem usnule ambise zaborava, leteći u srećna vremena neke srpske pobede. Satkan od krvave svile prkosa, postojim da bih pevao. Plašim smrt na samrt, rađam život, vučim šapatom sloge, a volim strasno. Bećarski, svetootački. Ponosim se blatnjavim skutama albanske Golgote i hvalim istrajnošću pet vekova starom. Možeš me naći u nedrima zemlje kao seme od iskona opominjuće. Hiljade krstova na pleća uspravna kod mene ćeš naći i nećeš razumeti osmeh pobednika. Ni suze dečije, radosne, pokajne. Carstvom netelesnim treperi duša moja stvorena, uspinjući se kroz belog anđela Mileševskog do Hrista Gospoda. Za jedne sam neuhvatljiv povetarac, za druge oganj pročišćenja, a samo sam tren večnosti, slika raja kraj Oplenca.
Živela Srbija. Prelepa je ta naša Srbija. Prelepa je. Mučena, izmučena, namučena, sa svih strana napukla, a se drži. Kao ona najskuplja vaza koja je izlepljena od strane svakog pokolenja, ne bi li se održala. I vazda ta ista naprsnuta vazna koja je sa svih strana izlepljena stoji na ivici stola. I čeka koli će doći da se očeše, ne bi li pala i ne bi li se razbila. Pa svaki koji prođe pa je očeše, a ona se zaigra ovako, pa opet stane i ostane na toj ivici stola. E takva je, braćo, naša Srbija. Šta održava tu vazu da ona ne pukne, ako ne ta krvava tapiserija naših predaka, naših mučenika koji su život dali za tu veru. Napojena je naša zemlja krvlju naših predaka, zato se ja bojim, braći i sestri. Gde su ti junaci, da nisu s kojim slučajem svi izginuli u ovim ratovima? O, Gospode, da li je moguće da su svi junaci izginuli u ratovima, pa da više junaka nemamo ovde? Ali onda vidim da krv voda nije, da ona kao žar ide iz duše u dušu srpsku, iz vene. Pa shvatim jednu stvar, ovaj svet otporan na Srbe nije. Ne postoji stvari koje ne možemo da popravimo koliko god je pokvarena. Niti stvari koje ne možemo da pokvarimo koliko god je popravljena. Možemo da uništimo ovaj svet, dok si rekao keks, možemo da ga popravimo, izništavilo da ga vratimo. A kako živeti u sadašnjosti normalno? Ja mislim da se takav Srbin još rodio nije koji će to shvatiti. No eto, naši preci nam poručuju da držimo to dostojanstvo i da držimo taj obraz, braću i sestri. A da bi čovek mogao da bude obrazan, mora da bude ikoničan. Jer obraz na obraz ide. Ne ide obraz sam, nego na obraz ide. A na čiji, ako ne na Božji? Lik licem u licu. Znači, da sličimo sa Gospodom, da se sa njim stopimo, sjedinimo, prisjedinimo i priživimo. Pa kad god mi nije bilo jasno kako nešto da rešim u životu, a ja sam otvorio evanđelje i vidio kako ga je Gospod rešio, pa tako sam i ja radio. Živa knjiga koja traje hiljadama godina i nikako da prestane da bude živa. Dok su ljudi na ovome svetu, živa će biti. Taj beli anđeo Mileševski mnogo posla ima oko nas Srba. Ne zna gde će pre. Koliko god vojske da ima, jada na sve strane su da sačuvaju nas Srbe i tu vaznu, da ne pukne, da ne padne. Ali reći ću vam nešto. Nema nacije na svetu. Nema čoveka na svetu koji zna za Srbiju, a da joj se ne divi. Zapamtite to. Svi su za Hrista znali. Bilo da su ga voleli ili mrzeli, ali svi su mu se divili. Svi koji za Srbiju znaju, divaju se. Zato možda žele toliko i da je unište, jer kao u Snežani sedam patuljaka, dok je god živa ona koja je lepša od mene, ja nisam najlepša. E, takvu treba ubiti. Ta Srbija nas podsjeća na junaštvo, podsjeća nas na čojstvo, na viteštvo, na kraljeve, na narod, na bitku koja je odbranila ceo svet od najezde onih pred kojim sve to ništa nije. Ta Srbija
koja je živote dala, koja je toliko crkava podigla i dan danas ih diže. Ali problem je što u tim crkvama naroda nema, a nikada nas više bilo. Zato, braći i sestre, da povratimo taj obraz koji sija i da ovako, za početak, ovoj našoj molitvenoj šetnji, ovom našem tihovanju, ovom sozercanju, ovom našem pričanju, vratimo svoju dušu u mir sa Bogom. A vidjet ćete kako se onda mir useli i u duše, i u domove naše, i u brakove naše, i u državu našu. Dakle, počnimo sami od sebe. Moji su preci branili nebo. Stari snovi njini nisu bili varka. Večni da ste naši spasioci sveti, vaskrsla je snaga Miloša i Marka. Moji su preci branili nebo. Krstoliki znamen srpskog postojanja, s osmehom blaženim živote su dali. Zarad svete istine, nebeskog priznanja. Moji su preci branili nebo radosnom pesmom svetih tropara, tišinom šuma, čistotom reka, čudesnim zvukom zvona Hilandara. Moji su preci branili nebo, zemlja od nepravde da ne istrune, da mrak ne zagospodari plavetnilom, jedino svetlost da srcima caruje. Moji su preci branili nebo, da im decu kroz vekove snaži. Verom da se penju do oblaka belih, blagoslov gospodnji duša da im traži. Moji su preci branili nebo. Stari snovi njini nisu bili varka. Večni da ste naši spasioci sveti, vaskrsla je snaga Miloša i Marka.